U Pelješcu radu, ja sam malo pripomenuo Pelješcu radu, podrazumeva da smo mi uspeli da zahvaljujući pre svega nekoj energiji vaspitača sa manjim brojem kadrova realizujemo naš plan od prošle godine, to u stvari podrazumeva taj izveštaj i ne samo to, nego smo uspeli da sa materijalne strane mnogo toga uradimo što tiče sređivanja objekata i uslova za boravak dece. Plan je bio ove godine da lakše realizujemo celu radnu godinu odnosno na proteklu, ali sam plan zahteva i neka materijalna ulaganja koja smo već priveli u kraju. Sređivali smo kompletno PVC stolari u vrtiću Lane, dvorište, crvenka po podove u vrtiću Neven, ostao je jedan deo da se sredi u vrtiću Promenski cvet, dakle oluci da ne bi nastalo dalje urušavanje. I na kraju kao neka finalna realizacija je u stvari priključenje vrtiće Bambi Lane u gradskoj toplani. To je već u poslednjoj fazi, nadamo se ćemo to završiti pre početka grejne sezone. A što se tiče samo organizacije rada, to je rada sa decom, ono zbog čega u stvari i postoji naša ustanova, tu smo uspeli da, zahvaljujući odobrenjima koje smo dobili od nadležnih instanci i školske uprave, realizujemo da u stvari napravimo plan koji će podrazumevati veći broj izvršilaca u odnosu na prošlu godinu, ali da kažem nako realnije, normalan broj izvršilaca koji nam malte ne briše listu čekanja i rešava probleme u punktu. Nama je bilo veliko opterećenje ta lista čekanja koju sam ja najavio još u proleće, s obzirom na kadrovske probleme koje su se javili još prošle godine. O tome sam govorio i u izveštaju o radu. Mi smo uspeli bez obzira na sve te probleme da privedemo školsku godinu u kraju, da rešimo probleme i u punktovima i nismo imali neku listu čekanja prošle godine. Međutim, ti problemi su se intenzivirali ove godine s obzirom na broj prispele dece i na tu startnu nemogućnost angažovanja novih kadrova. Na kraju smo pribegli onoj najnormalnijoj meri, a ona je podrazumevala odlazak do školske uprave, do nadležnih inspekcija koje nas kontrolišu, da pitamo dokle smo. Pre toga sam imao kontakte i sa ljudima iz ministarstva i došli smo do zaključka da mi možemo na osnovu tog zakona da vratimo određeni broj kadrova na mesto onih koji su otišli u penziju, s jedne strane, s druge strane, da onih 10% zakonskih iskoristimo u te svrhe. Mi smo napravili jedan plan, finansijska konstrukcija nam neće biti problem jer smo imali dosta ušteđenog sredstava sa pozicije ličnih sredstava od prošle godine kad smo izgubili određeni broj radnika koje smo mi finansirali. Taj novac je ostao, se sad realizuje i na taj način, zahvaljujući toj nekoj ideji, tom nekom projektu, mi ćemo rešiti sve probleme u punktovima, neće biti dece u punktovima koja nisu sagledana kroz PPP s jedne strane, a sa druge strane rešićemo listu čekanja, malte nećemo otvoriti možda još dve mešovite grupe u objektima gdje imamo smeštenih kapaciteta i sa ovim radnicima koje sam već pomenuo, mi zatvaramo taj problem i imat ćemo jasnu strategiju za već narednu godinu i ako Bog da, zdravljajući godinu nećemo rizikovati, ne počnemo radnu godinu sa listom čekanja.